Paz, ekipa, super tika. Nosi je starija i nosi je klinka. Kada je na nozi Nike, tada ne treba ti šminka. Ako furaš ribu kribo, onda veruj da si bitna. Adidas, dođi u radnju, papuče kupi pa pravac na Adu. Dođi sa dečkom ovde, popusti su razni. Rafovi su uvek puni, znači nikad nisu prazni. Obuj sreću, vazdušni džon i kupit ću ti sve, veruj, bit će sve po tvom. Air Force, sve su nosile ili htele. I lepo čuče stvarno, hoćeš crne ili bele. Samo dođi, jake marke, ubaz pođi, kupi starke. Voliš klasike, si urban, ubaz radnje, zika gruva. Zgodne devojke rade ovde, svrati kad dođeš, al najbolje prepodne. Zbog gužve, a modeli kidaju. Ne postoje ružne čarape, se ne skidaju. Gore palac, idemo svi. New Balance, probaj ti. Počasti sebe, etiketa nek proviri. Šta si to uzo? Nov na papiri. Vidim te zna licu, a nije gluma. Tako ti je to kada obuje se puma. Prvi put sam ovde, a gdje si dosad bila? 4 slova znate brand, samo fila. Pokaži prstom koji hoćeš broj i svaki model ovde može biti tvoj. Doka se dođi da popust neko lupi. Zimu dočekaj spreman, North Face kupi. U bazu gasu Silver Bullet 9-7. Pare u kasu, neki u džaku, slabiji vazduh ću ne gledam. Sivu pele 9-1, 9-5 ko ruski tank. U 3 PM u klasik ribog prašim rimom zvučnike. Boli glava kada vidim ih u izluku. Vapor Max ili Tijan, nebitno šta je u pitanju. Jer jezivo mi se sviđaju. Brže su od rijemu kad hoće da me skidaju. Može i Jordan klasik, ne mora vazduh John. Ovo da pratiš malo je teže, patike vežem. Prođem na foru, adi recept. Mnogo legom kao ja na ovu temu. Kada sam u bazu genge trošim jeber scenu. Kada sam u bazu kažem liku 45. Daj mi opet 9-7, daj mi opet 9-5. 9-0 New Balance, puma puca kao ket. Retro Himalayan, retro 96, sve fresh. Kao nova gilja, bele Air Force kao kokanić. Bolje ne postoje kao moja riba. Brownlee 11 je isto bomba gilja. A sećam se kad morao sam voz da šprintam. Kada John je klimov, kad probode žilja kode tek. A danas sam zaradio za nove, svet se vrti okolo ove, ali će valjda biti bolje svima. Noga do noge, patike iz baza si baš vole. Upadnem u radnju, moraju svi da se sklone. Uzmeš nove torbe, napuniš sa čime možeš. Ako misliš da si dobar ovdje, spremi se za bolje, ja. Malo ću da se ponovim, nova 9-5, stojim i na nozi, ja. Brže po gradu da vozim, prevelik je izbor, druže, molim te pomozi mi. Dobro, možeš u bazu da se središ, vidim još te nema, jesi čuo nove vesti. Popusti do vode, do gubitka svesti. Drugi put ti drugarice povedi, ja. Dete patike, cijela baza ekipa liči mi na ratnike. Previše modela dovodi do panike. Znaš da želimo stvari koje su najbolje, ja. Nije bitno da li je 9-0 ili je 9-5. Nije bitno da li su zelene ili su infrared. Samo mi je bitno da ih dobro zategnem. Kada gazim u njima, osjećam se napušen. Nova tika, novo poglavlje. Baz je zvao Gold i došao je da odere. Vreo tombe, znaš da gaze nove Jordanke. Gazimo ga jako, otvaramo nove foldere. Klik, klak, ovo bomba je. Brzo potegnem, plus ima nas na gomile. Dolari, euri, bitno je da pokreneš. Možeš da se izgubiš, zipa kad se okreneš. Kao mali nismo znali šta je bila sreća. Danas kada uđem, roba nikad veća. Rafovi su puni, mislim marka nikad lepša. Keš ili kartica nikad nije greška. Nikad nije greška, kažu pa im bacem smeška. Nike ili Adidas i neka laka treša. Uzmem da ponesem, kesa nikad teža. Nogu krasi Jordan ili neki Reebok pesa. Nikad nije greška, u bazu samo flexam. S braćom samo gazimo, veruj priča teška. Vidi kako gazimo, torba nikad teža. Para nikad više, samo ti se smeškam. Triple-double na basketu, to je klasik u najavi. Kada vidi me u Jordanu, mala ko Stafford balavi. Nogu čuvati kako što glavu čuvaš šlem. Hoćeš 1 na 1 sa pola gasa, Space Jam. First take, 3 PM, I'm feeling the same. Ovo nije ista igre, šampionski Royal Game. Jutarnja rutina za fanatike patike. U izlogu su baza, one svrstane u klasike. Tamo pičem, pravo smer je pokazan na slušu. Kilometri hoda, svaki korak ima dušu. Duša me boli kada neko me zgazi. Ceo dan sam po prevozu pa pokušavam da pazim. Prljava ulična igra, samo patika je čista. Gulim Johnove ko finalista, podugačka lista. Pišem bazu pismo da mi se ispuni želja. Na tronu premijera, čeka me kožna fotelja. U životu je potrebna upornost, isto tako komfor i udobnost. I svima nama jeste prioritet da je neka dobra marka, da je dobar kvalitet. Zato pričam ovo, mnogo patika sam probao pre nego što sam otkrio nešto sasvim novo. Nije bitno da se radi o Adidasu i Air Maxu, najbolji utisak na masu, prave patike u bazu. Od
Otkriću ti jednu tajnu, za bolje trasu kupi patike u bazu, imaj razum. Nije bitno u kom si gasu, najveći izbor modela pronaći ćeš u bazu. Ne moraš brinuti za novac i za svoju kasu, najveći popusti su uvek u bazu. Želiš biti dobar čovek, to je dugačka staza, a na njoj će ti olakšati patike iz baza.